U susret najdužem do sad policijskom času, svi veći trgovinski objekti jutro su bili otvoreni za najstarije sugrađane. Oni su kupovali uglavnom osnovne životne namirnice, kažu da nema potrebe za stvaranjem velikih zaliha. Sreća moja, ne stvaram ništa, koliko trošim, toliko kupim, kad pojedem, kad idem kupim, evo, kupila sam kilo mesa, kupila sam, šta sam, mleko, dva jogurta. Jogurt, u osnovnom, mislim, ono, što nam treba od nedelje do nedelje, ništa veliko, ništa puno. Lekove samo kupujem, to mi je što mi mesečno sledovanje i to je to. Drugi zalika nema. Ne stvarate zalike hrane? Ne. Nemam potrebe. Prodavnice u Inđiji dobro su snabdevene osnovnim životnim namirnicama i robom široke potrošnje. Svih namirnica ima u dovoljnim količinama, osim što se neke, poput kvasca, prodaju u ograničenim količinama. Gužve u prodavnicama jutros ima. Malo više nego prošle, preprošle nedelje. Ma zalike se ne stvaraju, opet je ono isto, uzimaju ljudi najosnovnije, što im je najpotrebnije. Robe, hvala Bogu, ima, sve je onako, ma sve poratiče u najboljem redu. Na ulasku u prodavnicu penzioneri poštuju sve bezbednosne mere koje je propisala Vlada Republike Srbije, nose zaštitne maske i drže propisano odstojanje.